Ovo je Drne. To je Drne. Ovo je Drne Dragomir Petrović, a ovo je Dragutin Petrović Antonio. Ovo si ti, a ovo je Drne. On je killer 007 koji ubija za crne, za tajne službe, a ti isto ubijaš za crne i tajne službe. Pa čekajte, vas dvojica ste, obojica radili isti posao. Otprilike. Obojica ste bili fašisti. Ne, ja nikad nisam bio fašista, izvini. Tajanstvena ličnost ova, to je Drne. Da. A tajanstvena ličnost ova, to si ti. Da. Po čemu je razlika među tebe i njega? Bili smo optuženi, ali nismo ubijali. Da, su neki eliminisani, to je sigurno. Jesi ti nekad razmenio sa Drnetom iskustva ko je koga ubio? Talijanska štampa piše, Nostro agente a Lugano, naš agent u Lugano. Tebe su talijanske tajne službe slale ko Udba Arkana da likvidira narodne neprijatelje po svetu. Slali su oni razno razne ljude, ja sam radio neke druge poslove. Mi smo ovde u velikom nesporazumu. Objavili smo pomešanu tvoju biografiju i biografiju Drneta Petrovića koji je na novoj robiji u Italiji. Između vas postoje male razlike u imenu. On je Dragomir Petrović, a ti si Dragutin Petrović. Njemu su pripisali sva tvoja ubistva i sve tvoje doživotne robije. Nikad nije dokazano. Tebi su prepisali njegova ubistva i njegove doživotne robije. To je tačno. On ima tri doživotne robije, a ti imaš samo jednu. Dve. Ko si ti, Dragutine Petrović? Običan čovjek. A jesi upoznao tog Drneta s kojim te zamenjuje? Jesam. Milanu, ali pre mnogo godina. Pa ja sam živio tada u Luganu u to vreme. Oni su dolazili, svi naši momci žešći, su dolazili na Loreto ili Piazza Cinque Giornate. Tu su se obično skupljali i tu su držali taj kvart. Znao sam ga i preko drugih ljudi, preko mojih prijatelja. Često ste i na granici mešali? Na granici, specijalno kad je pobegao iz zatvora, baš zbog imena i prezimena, su me startovali sve dok su vidi, pošto sam ja skoro svakodnevno išao za Milano iz Lugana. Kad su vidjeli da nije ta osoba, onda su me samo puštali bez kontrole. Oženio je čerku od jednog poznatog, da kažemo, mafijaša iz Reggio Calabrije. Znao sam te ljude, Ventimiglia i tako dalje. Imao je zaštitu sa te strane, ali njemu nije trebala zaštita. On je objavio rat svima u Milanu. Hteo je da bude prvi i bio je prvi. I on bio big boss u Milanu? Jeste. Što se toga tiče, jeste. Što se tiče kockarnica, biski, kontrole svih lokala i tako dalje. Tu je bio Renato Valencaska. On je došao iz severnog dela, baš iz okoline Venecije, to je Bassano di Grappa. I on je imao svoju ekipu i sa njom su se krvili baš dobro. U to vreme kad je izbio rat između njih, ja sam tad već bio u Nemačkoj, a kasnije, pošto sam se kretao stalno po Evropi, a i van Evrope. Ali bio je najveći tada Turateo? Francis Turatello, da, ali Francis Turatello je držao od Milana, Firenze, Padovu, Bolognju, jeste deo Milana držao, to je tačno. A Drne je na kraju se obračunao i s njim? Sa svima. Izašao kao pobednik. Je li ti rekao nešto o tim svojim obračunima do vrha italijanske mafije? Pa u to vreme još nije bio počeo rat između tih porodica za opstanak na teritoriji. To je bilo kasnije, nekih od 82. pa nagore, pa dalje. Drastično. Napoli, Palermo, Catanzaro, Reggio Calabria, Reggio Emilia, Tacovo baš... Italijanska mafija s juga hteo je da pokori bogati sever. Nije baš tako, pošto na jugu nije bilo industrije uopšte. Bilo je dosta sirotinje i to, ali oni su se uvijek snalazili.
kako tako, kao i mi ovde. Za to vreme dosta ljudi je došlo na sever da radi, pošteni ljudi koji su radili, a i došlo je ljudi koji su hteli na lak način da zarade. I onda su počeli kidnapovanja industrijalaca, reketiranje. Švajcarska optužuje, on je jedan 007 italijanski, već optuživan da je ubio tri osobe. Ko je Medici? Medici je tada bio... Prefekt policije. Da, ali za kanton. Kako si ti postao njegov agent? Pa ne je... njegov, ja nisam njegov agent. On je radio za... Za italijansku tajnu službu? Da, da, da. Kakav je to čovjek bio? Nikakav čovjek, zato što na suđenju je on optuživao mene, a on kad se desilo ovo nije uopšte došao da vidi šta se dešava, jer on bi kao šef policije trebao da bude prvi tu. Italijanima je bilo potrebno da za njih radi šef kantonalne policije, on, jer su Italijani masovno bežali iz Italije u Uga. Meni je, gledaj, iz Sizde, pošto oni se bave za time, Sizde me obaveštavala, na primjer, našli smo arheološke stvari ukradene ili švercone iz Italije, tu i tu, javili smo Mediciju da ide da ih uhapsi. Mi šta uradimo, javimo ljudima, ako ih znamo, javimo ljudima da se sklone. On nije mogao da ništa uradi sam, dok mu Italijani nisu dali neku informaciju. A da li je on bio umešan u mutne radnje? A kako da ne? Zbog tvog slučaja je pala italijanska vlada. Zato što u isto vreme Pjačenca je pušten, a nije trebao da bude pušten, trebao da bude izručen Italiji. U čelu stola to je Paul Varidel. To je jedan od najvećih trgovaca oružjem i drogom. Odakle je? Pa iz Turske, brate. Kako zove? Musulu? Musulu 200, 300, 500, 600 kila su radili. Ali oni su suđeni i to je završena priča. Evo, to je u Libanu. Ovo si ti? Da. Gde si ovo? Liban. Oružje si radio? Tada. To je bunker neki tamo, to je sve porušeno tu bilo. Tad je bilo baš, mislim da je bio Ramazan njihov tada u to vreme. Ko je ova? Jedna od više njih. Ovde si kao playboy? Pa menio sam stalno, morao sam, to je bilo, moralo da se menja imidž. A ovo je Padre Makarios, Ruska pravoslavna crkva. Tu su dolazili princeza od Savoje, pošto su oni živjeli u Ženevi, ali imali su i kuće u Luganu, pa su baš tu u paradizu. I onda su dolazili uvek kad je bila neka slava ili nešto, liturgija se pravila tu. To su sve Sicilijanci, Kalabresi. Otkud ovi Sicilijanci u zatvoru? Otkud? Slučajno. Nevini. Pa nevini? Pa da. Pa ja nisam čuo da je u zatvor pao neki kriv. Pa ne, niko. To si ti. Kad si postao četnik ovdje? Pa to u zatvoru sam se slikao tako, brate. Ti si četnik postao u zatvoru? Ma ne četnik, nego Srbin, brate, to je kokarde, šta ima veze? To je bila moja kancelarija u zatvoru. Čekaj, ovdje si kao biznismen u zatvoru? Ma ne, bro, u zatvoru, pa... Čekaj, ti si u zatvoru mogao da imaš kompjuter, sve normalno? Ja, da. Alex Pedracini. Ako si čuo za njega, on je bio predsednik kantona. On je bio prvo predsednik pravosuđa, potikao ministar pravde kod nas. Pre toga još, jer on je po struci advokat, on je bio direktor svih zatvora, specijalno zatvora u Luganu. Kad je izbila pobuna u Luganu i kad su došli helikopteri, pošto su svi bili na krovima, oni su zvali mene. Aleks je zvao mene i rekao mi ovako: ti jedino možeš da ih smiriš. Pošto je 90% bilo Jugoslovena. Što Srba, Bosanaca, Hrvata, Slovenaca, ali najviše Srba. Nešto Šiptera bilo tada. Što su sad tad u Švajcarskoj zatvarali Srbe? Što mrze Srbe? Ja? Došli smo da naplatimo dug. Puno puta i bez veze su padali naši. Znao sam šta traže. Svi su tražili da svako ima televizor u sobi, da može sam sebi da kupi. Pošto tamo smo mogli da kuvamo sami sebi svaki dan i sve to. Ja sam držao prodavnicu, organizovao sam
da može se kupuje. Jedan naš je dovozio robu za prodavnicu, znači mogu se da kupi sve. Kad neko dođe nov, znači odmah mu se daje radio, patike, trenerke, sve što treba, on se posle to oduži ili plati kasnije. Tako da tražili su da svako ima televizor i da svako ima video, da bi mogao video kasete, pošto sam ja imao, da gleda naše video kasete. Ja sam više išao kući, nije mi interesovalo to. Koliko puta se ti ženi? Pa desetak. Ko su bile tvoje žene? Pa razne modeli, razne lepotice, tako, manekenke, da. Je bio neka poznata žena? Pa ovde ne, jer to sve strane, pošto moja prva je bila Nemica, to je u Minhenu, ovo u Švajcarskoj je Jevrejka, sa kojom imam čerku, mada me stari bolag nije voleo uopšte, ali kad se rodila čerka, onda kao kod nas tri sina da se rode. Samo jedna je bila naša, sve ove Italijanke, Nemice. Ova Jadranka što je ubijen. Da, i ona poluitalijanka bila, ona Istrijanka praktično. Čudna je to stvar, jer čak kad su došli po nju za sahranu, neko im je izbušio sve četiri gume na kombiju. Ja se nikad nisam plašio, ni dan danas se ne plašim za sebe. A kakav ste plan ti Jadranka imali? Da odete u Latinsku Ameriku, da pobegnete? Ja sam imao poternice italijanske od oficijalnog suda, tribunale, de la Corte di Milano. Zašto si bio optužen? Za terorizam, a ja nemam veze s terorizmom, ja sam radio za službu. Ti si borac protiv terorizma. Ja sam za službu radio. Vrhovni javni tužioc me direktno optužuje za dela. Zajedno sa Cavallinijem, Fioravantijem, Đuzvom, sa Kristijanom, sa svim ostalima. I još pored toga druge stvari. Za ubistva, za pljačke, za kidnapovanje, za svoje. I kad čovek sazna, a meni služba kaže, slušaj, spremi se. Briši u Latinskom Ameriku. Da. Oficijalna, dovedi nam Cavallinija. I ti šta ćeš da radiš? To je zgrada u kojoj se desilo, trostruko ubistvo, predao se policiji. Nisam se predao uopšte, kad su oni upali, mora se predaže. Ti si praktično izdat od te službe za koju se... Pa je, pa... Praktično si žrtvovan. Pa od svake službe je tako. Ostao sam živ pukim slučajem. Šta si ti sve za italijansku službu uradio? Svašta. Ona se autofinansira iz raznih... Možda i drogu rade sada. Tajne službe se uglavnom finansiraju od šverca droge, od ubistava, pljački banaka, najviše od pljački banaka. A evo ti klasičan primer. Evo šta kaže. Ovo se desilo zato što nismo mogli da podelimo 5 milijardi lira. I da je došlo do pucnjave jer niste mogli podeliti par. Da, da nismo mogli da podelimo. Kako smo uzeli 5 milijardi, to je tačno. Da je uzeto 5 milijardi u jednoj banci. Čuveni Geci Franco je bio bankar, glavni kontrolor trezora. U Milanu. On se kockao stalno u kazinu i napravio dugove i nimao dakle da plati. I onda je bio primoran da pusti ljude da uđu u trezor sa njegovom karticom, da napune torbe, 5 milijardi lira, to je mnogo para i mnogo torbi, i da izađu iz banke bez ikakvih problema. Obraćan u Luganu. Šta ti znaš o ovih čuđali? On je bio sa mnom u zatvoru u to vreme, u Šandelon. Kad je pobegao iz zatvora, oni su optuživali mene da sam ja organizovao... Bekstvo njega. Pošto je njega u Gepeku ujutru u 4 sata, pre smene je jedan potplaćeni stražar izveo automobilom i preko granice za Italiju. Zato što je granica od zatvora nema ni 50 metara. Ta se Đeli našao u epicentru najveće afere tadašnje Italije, jer je u njegovoj vili Vanda u Arecu pronađen spisak tajnih agenata, masona koji vladaju svetom. Tu su bili Henry Kissinger,
Gianni Agnelli, razni službenici tajnih službi, italijanski političari, neofašisti, demokrišćani. Ali to može da bude namešteno od službe. Ličo Đeli je tad optužen za propast banke Ambrozijano, Vatikanske banke, za finansiranje rušenja komunizma. Vatikanska banka nikad ne može da propadne. To je bila samo farsa. Kako se završilo? Ko je osuđen za banku Ambrozijano? Zašto su ubili direktora? Otrovanje. Ali zašto su Sindonu otrovali? Zašto su ubili direktora banke? Sindona, bankar je otrovan u zatvoru jer su mu doneli kafu sa otrovom. Nije tačno da je kafa, nego je dolče. Tiramisu. U tiramisu je bio otrov. Roberto Cavalli, direktor banke, obešen ispod mosta Male braće u Londonu. Svi puni para. Ličo Đeli je bežao po svetu i na kraju umro prirodnom smrću. Papa Jovan I, koji je pre Vojtile došao na čelo Vatikana, pošto je otkriveno da je komunista je otrovan posle 23 dana, onda je umjesto njega izabran Papa Vojtila. Preko Vojtila je finansirano rušenje komunizma u Poljskoj, a kasnije i rušenje Berlinskog zida. Ti nešto kriješ oko Đelija? Ne krijem ništa, zašto bi krio? Tebe mnogo interesuje Ličo Đeli. Nemam šta da pričam o njemu, zato što ja sam samo optužen da sam njemu, i to je palo na suđenju, da sam mu organizovao bekstvo. Kako ja mogu iz zatvora da mu organizujem bekstvo, to, mada sve je moguće, ali ja nisam mogu da mu organizujem bekstvo. Jer ja u to vreme, kad je on bežao, i ja bi bežao. I ja bi otišao s njim. Mada meni nije bilo potrebno da bežem. Jer ja kad god sam hteo nešto, ja sam izdejstvovao. Hteo sam da idem u Univerzitet klinik de Ženev da se odmorim. Bio sam tamo. Naše medicinske sestre su bile tu. Donosili mi hranu, slatkiše, sve što mi je trebalo. Nas su tretirali, Srbe pogotovo. Bilo da si na strani levičara, bilo da si na strani desničara, uvek korektno. Jer su znali da smo korektni. Koliko puta je UDBA pokušala da te vrbuje? Pa više puta. Ja sam imao jedan problem skoro u firmi gde sam radio. Čovjek je ukrao 57.000 evra. Išli smo na suđenje i on je tvrdio da sam mu ja pretio da ću da mu odsečem glavu. Ja nisam vlasnik firme, ali sam radio tu, bio sam odgovoran. Šta je UDBU interesovao? Informacija je najbolje, sa ženske strane najbolje. Ko je prvi dobio informaciju da je kardinal umro u Pufu, u Niederdorfu, u Cirihu? Kardinal za vreme afere ove banke Ambrozijano je umro u javnoj kući. U javnoj kući i to kod jedne naše, koja ima masaže salonu. Znači, vatikanski kardinal umire kod jedne naše prostitutke u vreme najveće afere banke Ambrozijano. Upoznao sam jednog, ali taj Pentito, taj bio kod nas i Vito Palazzolo. Ne znaš ko je? Pizza Connection. Pizza Connection bio s tom u zatvoru? Da. On je prvih 4 meseca nije smio da izađe iz ćelije. Jer se pročulo da je pevao i onda, a tu je bilo mnogo Sicilijanaca, mnogo Kalabreza, mnogo Napoletanaca koji su uključeni u trgovinu i baš u taj slučaj. I on se bojao da će ga likvidirati? Da, on se bojao, a znalo je da je bilo jedno 4-5 kandidata, ja mislim da je dobio 9 godina, smanjeno na 6, bio izdržao već 3. Šta si ti po zatvorima, po tajnim službama saznao o rasturanju Jugoslavije? Ko je rasturio Jugoslaviju? To je javna tajna da su kupovali preko Grubelića, su kupovali oružje u Singapuru, to je javna tajna. Ja sam mu rekao, šta radite bre to? Kažemo, nije to, nije tako, to mi za vojsku, za ovo civilnu zaštitu. To može, Sandi Grubelić je prodavao automobile na leasing,
a u stvari je bio pokriće za šverc oružja. Kučan i Janša su zajedno sa Grubelićem, on je pod pritiskom bio, pa njemu su kidnapovali sina u Sint Moricu i jedva je spašen. Srećom da je advokat moj bio na skijanju tada u Kur, znaš gde je, to je pre Sint Morica. Ekipu je poslao gore alpinista i našli su ga, oni su ga bacili i već je bio pola premrzo, jedva su ga spasili. A jesi ti znao Sandija Grubelića? Pa kako nisam znao, kad svaki dan smo bili zajedno tu i kad je uhapšen i kad je branjen od mog advokata i ja sam izlazio napolje i iza njega zvao njegovog sina, rekao mu šta da radi, gde da ide, kako. Tad je bio prvi put izašao mobilni telefon, odmah su ga doneli. Na koga ti se Grubelić žalio? On se nije na Beograd žalio. Kaže, mene Beograd nije dirao uopšte. Jer njega, pošto je bila zabrana letenja, njega su preko Austrije, a to je nelegalno bilo, isporučili preko Austrije u kolima do Slovenije. Ali kasnije izašao, zataškalo se to, bio je, šta je znam, jedno godinu dana. On je za državu kupovao oružje. Oni su u Singapuru kupili oružje. On je stvarno radio leasing, ali šta je on radio, da li je varao ljude, kasnije je mesec dana, dva ili ovo ili ono, ali automobile isporučivao. Ja sam pričao sa njim, 1000 puta. Kaže, znaš da mi je, tada kad su uhapsili njemu, je stajalo jedno 6000 automobila na aerodrom. Jer on je iznajmio aerodrom, taj imam Wolf Falcone, pa imam vojni aerodrom, ali delimično je u upotrebi, valjda u civilne svrhe. Ne znam gde je završio, nisam više u kontaktu sa njim, a i izbjegavam da imam kontakt. Šta si ti u tim dramatičnim vremenima radio? Ništa. U tim dramatičnim vremenima si bio u zatvoru. Ja sam uživao. Uživao u zatvoru? Pod znakom navoda u zatvoru. Jer ja sam bio više napolju nego, gledaj, moj izlazak, na primjer, u 6 sati izađem, dođem kući, doručkujem, znači, čekam da deca završe ovo osnovnu školu, da završe časove. Znači, posle časova, onih obaveznih, sam im predavao informatiku, jer tad nije bi... Tad je bio samo MS-DOS sistem i predavao sam im svaki dan. Obaveza mi je bila to. 60 minuta i onda idem kući. Koje deci ti predavao kompjuter? Deci u školi. Čekaj, ti zatvorenik osuđen na 2 doživotne robije za trostruko ubistvo. Majke su znale. Tajni agent celog sveta, predaješ deci informatiku kao zatvorenik. Majke su, neke majke su znali, nisu svi znali ko sam ja. Znali su ovi direktor škole i škola mi je bila preko puta kuće, tako da mi nije ni tu daleko bila. To je bio vaspitni rad, socijalizacije. Da. Da postaneš pošten čovjek. Kad sam završio to, onda sam išao u jednu državnu firmu, to se zove Slobodna Aria Libera, Slobodan vazduh, tako se zove. To je vaspitno korisni rad. A ne, ta firma se zvala tako. I oni su se bavili antikvitetom. Među vremenu ja kažem zašto državno za njih radim, plaćaju malo, daju otvori jednu antikvarnicu i otvorim antikvarnicu, ali ne na svoje ime, na ime od ženske s kojom sam bio tada. I tako sam ostao. Kroz tvoje ruke, kakve su slike prošle? Kakve antikvitete? Ja se najviše bavio porcelanom, kristalom, na primjer Meissen, Limoges. Dosta je bilo i slika i nameštajem. Liberty, tamo ide više, ne ide barok, ne idu teške stvari. To je za Austrijance i Nemce. Italijani su više, ono... Sofisticati. Da, sofisticati. Jer sam živao u tom području
i dolazila. Kako tad je, si ti specializovao za umetničke predmete? Voleo sam nameštaj, imao sam kući nameštaj. I ovde i u Portorožu smo imali dosta dobro. Ti si iz dobre kuće? Pa ja sam odrastao praktično sam. Zato što su moje sestre odrasle kod bake, po majici, a ja sam odrastao malo kod stričeva, malo kod bake, tako da praktično sam sam odrastao. Ipak tebe u mafiji nikad nisu priznavali jer si bio tatin sin. Meni nisu ni trebali da priznaju, zašto bi me priznali? To je loše kad te priznavaju, onda si na glasu i onda si eksponiran. A kriminal je ovde u komunističkoj Jugoslaviji bio zanimanje, veoma prestižno zanimanje za tatine sinove, za sinove pukovnike i generala UDBA, Kosa. 71. godine, a da ću ti dokaz, nije to... Arkano otac pukovnik, Ašanin otac pukovnik, Gorana Vuković otac pukovnik, sve su to deca pukovnik. Pa i moj otac je bio oficir pilot. Dok je majka bila živa, svi kažu da je to bilo, jer ona je bila mnogo stroga. I kao žena i kao lekar. Ali otac nije mario za nas decu. On je bio malo tako, nas je 15 od više žena. I u Rusiji imam polusestru Ljudmilu, ovde imam troje, četvoro braća i sestara, neke znam, neke ne znam, u Sloveniji, tako kako sam premeštao sa aerodromom, gde su ga premeštali na aerodromu, tako i pravio decu. Ja se nisam mnogo slikao, ali iz opravdanih razloga, ali ovde imam fotografije da vidite kako izgledala moja ćelija. Gde je to? U Lugano. Pa čekaj, ti si kao neki biznismen za kompjuterom. Frižider, televizor, sve. Air condition, sve. Sve, sve obezbeđeno. Pa svako bi poželeo ovakvu ćeliju. Čekaj, ti si bio osuđen na doživotno robiju? Da. Da li si ti upoznao naše žestoke momke koji su pokorili Evropu i čije dugove mi, srpski narod, plaćamo već pola veka? Ne, mi ne plaćamo dugove, mi samo smo uzimali ono što su nam oni dužni. Pa ne, vi ste prvi otišli tada, 70-ih, 80-ih, da naplaćujete ratnu štetu Nemcima za onu 45-u, a sad su Pink Panteri otišli da naplaćuju ratnu štetu za NATO bombardovanje 99. Za njih ne znam šta naplaćuju, ja znam šta smo mi naplaćivali. Nemcima za 41-a, 45-a. I za onaj prvi. I za prvi sve skoro. I za prvi. Kako si upoznao Ljubo Zemunca? Ljubo Zemunca u Frankfurtu. To je, ja, moj prijatelj je držao u Kaiserstrasse, držao jedan veliki lokal. Tabu bar je bio od jednog Italijana sa kojim sam ja radio neke poslove, čiji je otac bio advokat, a sin je pravio pljačke. Otac advokat. Pa i ovaj advokat bio. I sin advokat? Da, i sin advokat. Kako poznaš Ljubu? Pošto sam ja iz Ninberga, ja sam držao dva lokala u Ninbergu, u stvari tri u to vreme. Ljuba dolazi tamo, ja sam već znao za njega da je žestok momak, da je pravedan, da voli naše ljude, pomagao je naše ljude po Frankfurtu, to je tačno. Znam da je u Frankfurtu i u Offenbachu, to je njegova zona bila tu i to je kontrolisao Ljuba Zemunca. I znao Ljuba ko si? Znamo je, pošto je upoznavao, Ljubo se dosta družio i sa Italijanima, ali Italijanima ne ovih koji su držali pizzerije, nego Italijanima baš... Veliki mafijaški. Jer je on boravio pre toga u Milanu? Da, pa Ljubo je bio u Milanu, on je prvi došao u Milanu. Ljubo je prvi došao u Milanu i onda su oni otišli za... Arkan je otišao za Nemačku, pa iz Nemačke za Švedsku, a Ljubo je ostao u Frankfurtu. Upoznao si Jarkana? U zatvor. To je jedan specijalni zatvor. Kad sam bio uhapšen, on je već bio u zatvoru. Taj je bio jedan moj prijatelj veliki u zatvoru. I to je jedno specijalno odelenje. Taj zatvor se nalazi na jednoj steni i dvorac je. Bukvalno dvorac. A gde je taj zatvor? Torberg. To je blizu Berna.
Oni su pobegli odatle sa jednim mojim prijateljem, koji, da nije bilo njega, ne bi, pošto je tu poginuo pre njih, je poginuo jedan Mađar. Jer tu je provalija cokla je od zida kad su preskočili žicu. On je skočio na coklu i uhvatio se samo rukama. I zvao je, kaže, brate, pomozi mi. I ovaj je došao i izvukao ga na kajš. On je preko bodljikave žice u nekom džemperu. Da, preko crkve. Tu je bodljikava žica, bila i to ono NATO za vreme šetnje. Međutim, ko je trebao da ih čeka, nije ih čekao na vreme. Čekao ih je, ali u pogrešno vreme. Evo, ovo je čovjek koji je spasao Arkana, Milan. Ja sam za svaku slavu ili Božić ili Uskrs odlazio i organizovao sam im da proslave prase, jagnje. Mirković, mislim da se preziva, nisam siguran. Milan Mirković koji je spasao Arkana? Da, kad su bežali iz zatvora. Pa znam samo da ga je on spasao dok su bežali, jer oni su se razdvojili kad su pobegli. On se čak vratio u jedan zatvor da izvadi još jednog prijatelja. I tad je pao. Je Udba spasao Arkana iz zatvora? Ne, ne verujem. Ali to su bili Bombonar, Dillinger... Oni su kroz šumu išli 3 sata dok su ih našli. Jer su se digli odmah helikopteri, psi, 300 čuda je bilo. Uzbuna. Jer u tom zatvoru, u to vreme, na našem hodniku je bio Arkan, bio sam ja, i bio je čuveni od Bader-Meinhof, jedan od njih. Za vreme pljačke su on i njegov partnerka su bežali iz Nemačke, posle pljačke, i na granici, to je jedna mala granica, pucali su na graničare. Međutim, ovi su odgovorili na vatru i kasnije su ih uhapsili oba. I on je bio gore, nikad nije izlazio iz ćelije, nije teo da izađe na šetnju. On je sam bio u ćelije, nije hteo nikud. Kad smo izlazili iz ćelije, postoje dve druge ćelije vis-a-vis, u kojima je suodela. Znači, presvlačenje do gole kože, oblačenje tog i šetnja. Šetnja je bila 15 minuta, vraćanje i u treću ćeliju i presvlačenje ponovo da se ne bi iz ćelije odneo nešto dole ili da se ne bi donelo gore. Znači sve pod kamerama, a svetlo se ne gasi 24 sata. A jesi viđao u zatvoru sa Arkana? Ne, nema, kako možeš da ga vidiš? Svako ide posebno na šetnju. Ti si samo znao da je on tu? To, pričali smo preko... A šta ste mogli da pričate? Na šatrovački, šta god hoćeš. A nisi ga posle video nikada? I kad sam došao ovde, ovde sam ga jedno par puta video Interkontinentalu i ovde kod Zvezdinog stadiona. A jesi se pozdravio, jesi se znao? Kako ćeš u to vreme s njim? Ja nisam takav napadan čovjek da kažem, ej, desi šta? Bili smo u zatvoru za jedno. Da, ne, to, te stvari. Prvo su naši gastarbajteri otišli na zapad, a onda za njima je otišla naša mafija da ih reketira, da postanu kraljevi Frankfurta, Pariza, Milana. Ja nigde nisam bio kralj, ja sam bio uvek u ilegali. U mom okruženju sam važio za tatinog sina koji ima dosta para i to su tako pričali, ja nikom nisam to govorio. Ja sam zlatar po zanimanju, oni su znali da u Porto Rožu postoje zlatare i sve ostalo i mislili su da živim od toga. I si imao zlatar? Da, imao sam. Moj otac je bio pilot, majka je bila lekar. Majka mi je rano umrla, ja sam imao 9 godina tada. Otac je umro pre 6 godina. Kad je otišao u penziju, studirao je zajedno sa mojim sestrama i završio je za lekara i umro u Senjskom rudniku, radio do kraja života. Tvoj otac je posle pilotske karijere učio za lekara. Da, završio u Skoplju medicinski fakultet, najstariji student. Kako si upoznao Gišku? Giška je došao kod mog kuma Nikola Zečevića. Najveći kockara sa ovih prostora? Svih vremena, to je najveći kockar svih vremena bio i ostaće.
kad je izašao iz zatvore San Vittore, on je došao u San Galen, tačno u Rošah. Tad su deca bila mala još, Zekina, pošto mi smo zvali Nikolu Zeka. I Giška je došao tu i mi smo govorili, Giška daj ostani gde će sad, on je navalio odmah da ide ovde za Jugoslaviju, da dođe u Beograd, to ostani malo. I stvarno on je ostao jedno 15 dana je bio tamo, svi su dolazili iz San Galena, iz Ciriha, iz ko nije već došao. Pošto je Nikola je držao i naš jugoslovenski klub dugo godina. Imao je tu kuću. A Giška je bio uhapšen zbog pljačke banke neke? On je 10 godina odležao dole u San Vittore. Dobro, ne sve u San Vittore, bio i u drugim zatvorima. Ali kad je izašao, izašao baš iz Milana i San Vittore. Ko je Nikola Zečević? Profesionalni kockar. Bio. On je umro? Umro je, bio je dijabetičar. Mnogo je pazio na hranu. Nije pio, ali bolest ga je, mislim, nervoza. Otek su mu noge. Da, prvo jednu pa drugu i ja sam već tad bio u zatvoru kad se to izdešavalo, mada sam ja odlazio, tad je bio još dobro, još dok sam bio u zatvoru, pošto sam stalno izlazio, odlazio sam ja u San Galen kod njega da ga vidim. A inače, pre toga smo se stalno družili i pratio sam ga više puta na te partije velike sa Italijanima, čuvenim, privatne, oficijalne u San Vincanu, u Monte Carlo, Valete na Malti, Rino. On je mnogo voleo da igra tri igre. Chemin de Fer, Trancaran, i Begemen. Za Begemen je bio smrt. U većini kazina njemu je bilo zabranjeno da igra, jeste, osim u ime kuće protiv svih. Da. Da, ne u većini, svuda. Korzikanci su držali u Španiji, su držali u ovom, u Marbeji. Njemu su davali vilu, cela familija mu je dolazila tamo, bio je pod 3-4 meseca tamo, zvao nas je stalno i igrao je za njih i dobio procep. Za kazino protiv gostiju? Da. A zašto mu je bilo zabranjeno da ih? Pa zato što je on imao nešto što niko nije imao. I nikad nije hteo da otkrije. Možda je sinu otkrio, ali ne verujem. Ja se sećam, na primjer, u Parizu, Surte, znaš, šef Surteva je bio tada u to vreme zagriženi kockar. Surte je jedna specijalna policija i dolazio je kod Nikole, pošto Nikola tada živio u Parizu u to vreme. Igrali su poker. I on mu je rekao, Nikola, hoću da igraš pošteno. Kaže, ja pošteno igram. Stalno su igrali i Nikola ga pušta jedno par puta da dobije. On rekao, ne, hoću da igraš kako ti igraš. Hoćeš tako. I dobio ga 10 puta. To je bio šef policije? Šef policije, da. Ovo izvadi utoku i stavim na čelo i kaže, sad ću da mi kaže otrov. Koji ti otrov? Kako? Jer ovo je tako... Kako vara, šta? Da. Jer nisu bile ni sočiva, ni naočare, ni markiranje karata. On je imao nešto drugo. Nešto drugo je imao. Jer on je mene terao puno puta, pošto Austrijanci najviše... najbolje karte prave na svetu. Svi kazinoji kupuju od Austrijanaca, to je jedna velika firma. Jesu Pjatek isto Austrijanaca? Da, kako ne. I on mene tero, idi kupi 10 špila i donesi ovde. Otvori, promešaj, podeli. I on ti kaže tačno koje karte imaš. Kako ćeš da igraš protiv tečaja? Tebidović tamo. Pa ne znam, nešto imao, ali siguran sam i da nije sočivo, da nije, postoje razne stvari. I si ti tražio da tebi to otkrije, da bi se ti kockao? Ne, ja se nisam kockao ponekad rulete, zato što znam da on, ali on mnogo para gubio na ruletu. Šta osvoji na kartama i na kockicama, on izgubio na ruletu?
Da. Koliko je on dobio i koliko je gubio? To su cifre bile u privatnoj režiji. Naprimjer, sećam se jednog Sicilijanca u Komu. To je bila partija između nekih... jedan je držao... imao jedno 50-ak ovih apoteka. Čuveni apotekar i taj Sicilijanac bez tri prsta iz Palerma. Bila je privatna partija, mi smo došli tamo. Bio je jedan jevrejin sa nama koji isto živi u Švajcarskoj i isto kockar. Ovaj Sicilijanac nama rekao, ajde vi iz njegovog obezbeđenja, ajde vidite u restoran tamo naš, jedite, mi ćemo da igramo i ne sekirajte se ništa, pošto smo mi došli da im čuvamo leđa. Nikoli i on, nosili su dosta para. Kaže, ništa se ne brini, kaže, možda nazoveš svaki sat vremena da vidiš. Jer tad nije bilo mobilnih telefona, nego fiksni telefon. Oni su igrali u toj privatnoj kući, mi smo išli na ručak, vratili se, ja nisam teo da zovem, ali nešto drugo smo uradili, tako da sam znao da je sve u redu. Oni su igrali tu. Sicilijanac nije mogao da veruje da ga je Nikola pobedio. I organizovao mu je jednu veliku partiju u Riminju. Igraju partiju 3 dana. Ja sam ga odvezao i ja sam se vratio u Lugano, imao sam neke poslove. Vratio sam se u Lugano. On je zvao lokal gde ja obično ručam ili pijem kafu sa ljudima. Imali smo jedan naš sto tu uvek rezervisan kod jednog Italijana ispod mog apartmana. I zvao je hitno da ga zovem. Ja sam zvao i kažem, šta je, o čemu se radi? Žena i sin su bili na plaži i sin je nestao. I on je mislio da su ovi, pošto su ovi izgubili, veliko je to bilo neki... Da su mu oteli sina. Da su mu oteli sina. Međutim, kaže Zoj, on je ima brata u Hamburgu, zovi sve ljude, dolazite. I šta, ajde. Rekao, čekaj Nikola da vidimo šta, da li će neko da se javi da kaže nešto prvo da vidimo, pa da ne dižemo ljude bez veze. Kaže, dolazite i rekao im je, sve ću da vas pobijem, vratite mi sino i ovo čudo. Znaš, ništa i... A u stvari šta se desilo? Mali je išao da kupi sladoled, pa je pogrešio pravac, mesto da se vrati nazad, on produžio. A Rimini, znaš kolika je plaža, vrati, to je kilometri. I onda ga našao neki karabinjer s bradom, doneo ga, sve u redu bilo. Koliko je uzeo tom Sicilijancu? Sicilijancu je uzeo velike pare, ja mislim da mu je uzeo jedno, u to vreme jedno 700 miliona lira. I onda mu je on organizovao više partija sa industrijalcima koji su se kocili. Pošto u Campione d'Italia postoji, uvek je postojalo, Sicilijanci su držali to. Presta soldi, znaš šta su, zelenaši koji daju pare na zajam. I oni su ispred kazina tu, imaju svoj lokal kao minjačnica. Ko izgubi čekovi, zna, industrijalac ima fabriku, sutra dan on može odmah da naplati, nije problem uopšte. Na 15 dana, na 24 sata, na 48, 20% je bila kamata. A kako ste Nikola upoznao uopšte? Nikola je dolazio u Lugano kod mene i tad je bio razveden, razveo se od prve žene i tako luto je, sa Grcima je igrao, begeman, ovo, svuda mu je bilo zabranjeno da igra. I onda je došao kod mene i kažem, ajde, nemoj da lutaš, staneš u hotelu, koliko ima soba, vrate, spavaj tu, nemoj, i tako je počelo. A ti si često išao s njim na njegove partije? Da. U jednoj pizzeriji koju je držao, kasnije sam ja bio optužen za njegovo ubistvo, Kozimo Todaro, koji je bio u vezi sa jednom balerinom grčkom, Marija Paksau, se zvala, i koja je radila igrom slučaja u jednom noćnom klubu u Luganu, i on je stalno dolazio tamo. I tamo su bili organizovane te partije. Naravno, pošto je to zona gde smo odlazili, bila vruća zona, ne sme čovjek sam da ode.
A onda smo ga pratili uvek. Ili ja, ili nas dvojica smo išli sa Zekom stalno tamo. Te večeri je bio grof, naš čovek, u toj partiji. I gubio je. Ali nije znao da je Nikola Srbin. Kad je izgubio sve, mislim, ono kraj partije, on imao se jedan mantil i odjednom je izvadio M12 karabinjeri, oni što nose, vidio si to, ti si bio dole. Izvadio i kaže, sve ću da vas pobijem, dajte moje pare. I Zeka mu rekao, čoveče, izgubio si, ako hoćeš da ti damo šansu, donesi još para. Kasnije je Todor ubijen i Marija Paksao zajedno s njim. I na jednom jezeru su ostavljeni u jednom automobilu i neki vozač kamiona je opisao mene kao osobu. Da sam iz toga automobila prešao u Mercedes 1 švajcarskih registracija, kovrđove kose duge i tako dalje. Advokat je sve to pobio zato što tog dana je pitao meteorološki zavod koja je vidljivost u toj zoni bila. Jer on je to sa nekih 50 metara gledao iz kabine, sve šta se dešava, čuo pucnje i ostalo. Međutim, vidljivost je bila svega 3 metara u toj zoni. Jer Milano je poznat po magli, pogotovo jesenjoj magli. Breša, Bergamo, oni su poznati po tome. A otkud ti u toj priči sa tim ubistvom? Gde sam vodio Nikolu da igra, taj Todaro je dolazio u Lugano. Njemu je devojka radila u noćnom klubu. Grkinja, Marija Paksao, taj noćni klub držao je moj prijatelj. A jesi ti znao tog Todora? Išao si tamo? Kako ne? Kasnije se ispostavilo zašto je on ubijen. On je ubijen zato što je sa ljudima iz organizacije desničarske napravio par pljački. Pošto ima mnogo dugova. Šta su uradili? Oni su otišli, a njemu su rekli, nosi pare kuće, mi postaćemo čoveka da uzme pare. Međutim, on se spakovao i sa Grkinjom hteo da ode za Grčku, da nestane. I tad je ubijen. Kako si ti došao u kontakt sa desničarskim organizacijama, sa talijanskom tajnom, civilnom i vojnom službom, SISDI, SISMI? Prvi put kontakt sam imao, pošto ja sam se družio sa Lenzigerom čuvenim. On se bavio trgovinom oružja. Pošto sam se ja bavio sličnim stvarima, sa izvesnim ljudima iz Italije, mi smo se sastajali obično ili u Sheridanu u Cirihu ili u Hotel Parku. Ili u Schweizerhof, koje je blizu tu stanice. Jedan od najluksuznijih hotela, to je sad ruski, koje Rusi su uvijek kupili. Jedne noći, dok smo pregovarali, pošto u Švajcarskoj nije zabranjena trgovina oružja na papiru, samo materijalno, ne smeš da uvezeš i da izvoziš, bez odobrenja države. Upala je federalna policija, bio je jedan Libanac sa nama, bio je taj Italijan, i on se zvao Nikola. I bilo još jedno par ljudi. Između tih federalnih policajaca bilo je i tajnih agenata SISMI. A ja sam čak sumnio da možda čak su Izraelci poslali nekog tu, pošto sam kasnije, iz kasnijih saznanja, dobio informacije da oni su nas pročešljali kako treba, nisu nas hapsili, ali su nas, znali su gde smo, šta smo i sve ostalo. Tako, dali su nam do znanja da znaju. Možda jedno mesec dana kasnije me kontaktirao jedna osoba,
rekla ovako, znamo šta radiš, znamo šta si uradio, da imaš veze sa onim ubistvom Todoru i Paksalu, da bi to očistili, mogli bi da uradimo zajedno neke stvari. Ja kažem, kakve stvari, ja ne radim nikakve stvari. Dobro, u priči se zna već kako to ide. Oni su tražili od mene, pošto sam ja preko Todora znao neke ljude za koje nisam znao da su desničari, ali sam pretpostavljao da nešto ima, pošto su uvijek naoružani dolazili, i to maksimalno čak i žene. Francesca, na primjer, ona je bila do zuba naoružana. Cavallini, on stalno nosio bombe u džepu, da u slučaju da ga hapse, da se digne u vazduh i tako. I ja to nisam. Oni su tražili prvo da im nađem jednu vilu gde će da im bude centar za razmistavanje. Pošto je Lugano je blizu granice, tu je Ponte Treza, Milano je blizu, Como je blizu. Urade nešto u Italiji, beže u Lugano. Jer oni su se autofinansirali, bez obzira što je njima u to vreme svaka partija u italijanskom Il Partito je imala po neku organizaciju. Desničari su imali NAR, Rosa dei Venti, Nucleo Armato, šta ja znam, Ordine Novo, desetine tih frakcije je bilo desničara. Levičara, Crvene brigade, Kurčo, šta ja znam, i tako dalje. Njega sam vidio u San Vittore, samo jedno, i to na Rotondi, tu je Rotonda, pa su rađi se zovu, to su zraci, tako je napravljeno. U sedi? Ne, to su sekcije, kao kruge, i onda su sekcije kao zraci. I onda sam ga tu na toj Rotondi vidio. Jer on je imao prijatelje koji su bili u mom sektoru. Uglavnom, tražili su kuću i došli su kod mene. Tražili su neku kuću da im bude štek kad beže i tako. Ja sam imao jednu kuću koja je gledala, imala je 4 izlaza. Sa liftom se, u stvari to je bio rezidens, sa liftom se izlazilo direktno u garažu. Iz garaže moglo je atomskim skloništem da se izađe 500 metara dalje. Znači, to im odgovaralo. Ja sam rekao mu, nema problema, evo, platite. To je, tako smo se postali. Kad su ovi saznali da ja imam kontakt sa njima, pošto sam, malo po malo su se otvarali, naravno, uradili ovo, pa onda su pripremane i akcije i u Luganu i u Cirihu i tako dalje, onda mi je stavljeno do znanja da ostanem sa njima i da ih kontrolišem sa strane. Italijanska tajna policija tebi kaže da ih pratiš. Da, Sizmi. Pošto Sizmi je bio na desničarskoj skoro strani. Jer šef Sizmi u to vreme je bio general Santovito, Giuseppe Santovito. Sve dokumente, sve što je trebalo, išlo je preko njega. Znaš? Si njega upoznao uopšte? Njega ne, ali njegovog sekretara da, njegove... Tad su na vlasti bili demokršćani i normalno da su tajni policajci radili sa desničarima. To jeste, ali svaka tajna služba je imala i paralelnu službu. General je imao svoju paralelnu službu koju nije znala, ni država nije znala, nije mogla da kontroliše. Kao što mi imamo DB ovde, sigurno postoji neka paralelna. Ko paravojna formacija? Pa, otprilike. Ko Arkanovi tigrovi, ko? Pa, ne znam. Ko zemunski klan, ko surčinski klan. On je snabdevao dokumenta, tako da nigde, svuda smo imali prolaz. Kako si dobio ime Antoni? To je ime za njih bilo, za Sizmi, Albero. Albero je drvo. Što sam bio u to vreme takav tvrd i tako su me nazvali. Ja sam imao više imena. Mara sam, Luciano, Markuće, Antonio, razna dokumenta. I sva dokumenta su bila originalna.
znači izdata od ljudi koji postoje. To nisu bili lažni pasoši? Ne. Pa ja sam dobio pasoš u sred Ninberga, sam dobio od konzula pasoš i onda sam išao da se žalim, pošto nisam služio vojsku, navodno na ime jednoga koji je rođen u Milanu, poreklo sa Sardinije, pošto Maras je prezime Sardo, živio je sa roditeljima u Nemačkoj i onda su se selili za Ameriku, gde ćeš bolje generali za to. Naprimer, služio sam se i sa pasošem, naprimer, od brata, od Gerard Depardieu. Michel Depardieu živi na Rubi. Ja kad sam odlazio na Rubu, tamo je bio Ratko Ilić, režiser. Se sećaš njega? Sećam ga. Evo, on je pravio one dokumentarce i šta. Ubistvu Rolovića i tako. Rolovića, prvi film je napravio u Štoholmu. I šta su Italijani od tebe tražili? U prvo vreme su tražili samo da budem tu i da ih kontrolišem. Ja pratiš ove desničare. Da vidim gde ko šta radi. Samo to. Oni su znali otprilike šta radi. Sam general je znao šta se radi, jer njemu se podnosio raport. Ali ovi drugi nisu znali. Ti se družio sa Gilbertom... Gilberto Cavallini. Gilberto Cavallini. Da. Jedan od organizatora nesreće... Boloniju su uradile tajne službe. Nema veze sa terorizmom. Osuđeni su Gilberto, Francesca i Giuseppe Fioravanti. Giuseppe Fioravanti, bambino prodigio, on je bio glumac kao dete na televiziji i odatle je poznat. Otac mu je policijski general. A dva brata su obojica bili teroristi. Cristiano je posle se... je bio pentito, on je izdao brata, kad je ranjen i kad je uhapšen, izdao je sve nas. Nikad ne bi došao do mene, nikad se ovo ne bi ni dogodilo. Jer on je rekao, Loslavo, Jugosloven, tako izgleda, vozi takva kola, Mercedes, dolazili smo kod njega u stan, ona šalje ljude za Boliviju, nabavlja dokumenta, oružje, uvek ostavljamo kod njega sve, kad nam trebaju pare, samo mu javimo i on nam pošalje bilo gde da smo i tako dalje. On je rekao u policiji da si ti labilnog karaktera, da ćeš možda izdati ako te pritegnu. Oni su pisali da sam ja zvao policiju kad se desila pučnjava, oni su bili 50, njih su bili tu spremni, pošto ih je poslao policijski šef policije kantona Ticino. Jer je znao, a on je otišao da jede zečetinu u Italiju, da se čuje tamo sa, pošto je on radio za tajnu službu. Gilberto Cavallini, ko je taj čovjek? On je bio šef terorističke organizacije Nuclei Revolucionari Armati. Imao je 19 ubistava, za to je bio optužen, pošto su oni ubijali predsednika opština, advokate, sudije, jednog novinara, to se desilo u Palermu. Njega je više mafija ubila. Najveća optužba protiv Cavallinija je da je organizator stravične eksplozije. U Bolonji. To apsolutno nije tačno. Nije tačno, jer i pre toga se desilo da slična stvar u Palermu, u Napoliju sa vozom, ali nije eksplodiralo. U Bolonji na železničkoj stanici bilo je 83 mrtvih. 300 nešto povređenih, jer je eksplodirao jedan kofer. Oni su tvrdili da je eksploziv došao iz Švajcarske. Jer u to vreme je stvarno pokraden neki vojni magacin u Švajcarskoj. Po kvalitetu eksploziva, utvrdili su to, se lako utvrdi, forenzičari to utvrde, rekli su da je to vojni eksploziv, ali da nije sigurno da je došao iz Švajcarske. Tebe su optuživali da si ti nabavio taj eksploziv u Švajcarske? Pa u jedno vreme da, ja sam tad nisam teo ni da ih slušam, rekao sam nemoj da dolazite. Došli su da me pitaju za neku sliku od Lutreka, šta je znam. Tu uz Lutreka.
pošto je vlasnik te slike, da mi naplatio, ja znam šta se desilo, da bi naplatio od osiguranja, sklonili smo slike iz njegove kuće, znao sam, i osiguranje mu platilo, nama dao tali i zdravo đaci. On je sam naručio da mu uzmete sliku i da vrati. Pa nismo mi uzeli, rekli smo mu da odnese, da skloni. Otkud ti u toj priči? Pošto sam se ja bavio antikvitetima i stalno sam imao ljude koji kupuju, prodaju slike, antikvarnice, kasnije sam otvorio jednu antikvarnicu u Luganu, ljudi su dolazili kod mene. On je otišao kod jednog mog prijatelja, pita, znaš ovog čovjeka, znam, jel imaš povjerenje u njega, imam. Došao kod mene i pitao me šta da radim. Moram neke dugove da isplatim. Rekao, evo, to ti je najbolje, ti osigurano jest. Skloniš. Prijavi pljačku. Prijaviš. Mi ćemo ti pošaljamo nekog da ti slomi brave. Kad ti to već odneseš iz Dravođaci. A kakve to veze ima sa eksplozivom koji je digao u vazduh železničku stanicu u Bovan? Oni su u isto vreme došli da me pitaju to. To je bilo kao ono, da te pitamo za sliku, pa došli su Šandelon da me pitaju. Ja, baš mi bilo Rajko. Tog dana smo bili Rajko Medenica i ja na šetnji. To je čuveni kardiolog, da. Koji je okružen u Švajcarskoj da naduvavao račune. Da, račune za lečenje. I kasnije otišao, bio predavao u Kolumbiji. A on je bio lični lekar Kašogija. Najvećeg trgovca oružja. Kašogi je platio 800.000 dolara za Rajka i Rajko je izašao. I kad je izašao, poslao, ja sam mu rekao, pazi, svi Srbi su uz tebe, nemoj kad odlaziš da pričaš loše o njima. I svako mi uplatio na račun, njima meni nije bilo potrebno, ali njima da, bilo je puno ljudi. Njega je Kašogi oslobodio zato? Da, 800.000 dolara je platio da izađe da se brani sa slobode. I on je otišao tada u Columbia University, tada je držao tamo katedru. Kasnije se vratio u Švajcarskoj, pa je suđen i uslovno. On je optužen da je naduvavao račune. Pa jeste, kad su i Švajcarci bili tu, to je bila čuvena klinika, Univerzitet Klinik de Genève. Stvarno je bio kardiolog. On je optužen za pljačku jugoslovenskog osiguranja, da je naduvavao te račune. Da, fiktivne, da je slao fiktivne račune, da ljudi uopšte nisu išli na lečenje tamo. Italijanska tajna policija je došla da poveže tebe sa tim eksplozivom, sa tom slikom. Ništa, to je otpalo. Ja sam rekao, slušajte, ja s tim nemam veze nikakve. Ja, pošto oni znali da smo mi trgovali s oružjem, jer ja sam 74. na 75. Ti znaš kakva je situacija bila u limanu, u Beirutu sam bio 4 meseca i oni su to povezivali. Jesi u toj trgovini bio sa Adilom Zulfikar Pašić? Ja sam sa Lencigerom radio, nikad, i sa još jednim Italijanom. Mi smo iz Češke kupovali oružje. Tovareni su na brodove. Izraelcima je bilo samo važno to da ne ide za Arape. Za hrišćane može sve, za Arape nikogo. Može i za Afriku, nema veze, ali samo da ne ide za Arape. Jer ja sam odlazio u Dženovu, dole imao sam dole neke prijatelje koji su Korzikanci. Ali oni su držali noćne barove, pošto sam ih znao još iz Nemačke. A Dada Cerović je jedan od prvih kraljeva evropske metropa. On je u Dženovi bio kralj. Da, on je u Dženovi bio kralj i Via Pre je... Svi barovi su bili pod njegovom kontrolom. Kako Italijani nisu mogli da zinu tamo. Jedino Korzikanci su imali reč tamo. Jesi radi nešto sa Dadom Cerovićem? Ne. A si ga znao? Znao sam ga. Dado Cerović bio... Stvarno je bio momčina. A šta si ti sa Lencigerom sve radi? Radili smo na papiru. U Švajcarskoj na papiru. Ne razumijem, na papiru. Na papiru kupovina
oružje na papiru. Ti se naš u epicentru zbivanja, i to ovde piše, kad je trebalo oteti Kavalinija, sve te desničare neofašiste i prebaciti ih u Italiju. I ti si trebao da ih nauči. Pre toga je urađena jedna druga stvar. U Boliviji, jedno 280 km od La Paza, to je Cochabamba, gore u Andima, je živeo jedan Italijan koji je bio baza za sve nepoželjne Italijane, mafijaše, teroriste, ono i tako dalje. Desničar po rođenju i živo je dugo godina tu, pošto je on pobegao odatle. Izdato je naređenje da jedan čovek iz organizacije koja je napravio Darmar mora da se vrati u Italiju, ali živ. I onda je ekipa otišla, kidnapovala ga, spakovala ga iz Bolivije u Italiju. Pa tu u Boliviji je bio i izvesni Altman, Klaus Barbie, koji je krvnik iz Liona, koji je izručen. Ne, on je bio u Paragvaju. Oni su bili u Paragvaju. Ne, on je u Boliviji bio. Dobro, jedno vreme. Altman je bio u... Moguće. Klaus Barbie je bio u Boliviji. Ali najviše ih je bilo Paragvaj, Uruguay, Paragvaj. A ko je otet u Boliviji? Pierre Luigi Paglia. Paglia, da. On je otet gore i doveden je dole. I zbog toga je pala Spadolinijeva vlada u Italiji. Nije tačno. Spadolinijeva vlada je pala zbog Švajcarske. Zbog Švajcarske. A evo zašto. Sad ću da ti objasnim. To je bilo mnogo ranije od Lugana. To je bilo skoro godinu dana ranije, pre Lugana. Spadolinijeva vlada je pala. Evo zbog čega. Kad se desilo ovo u Luganu, jer u Luganu se desilo ono što se desilo. Šta se desilo u Luganu? Ovde piše da su tebe tajne službe Italije izdale, da su prijavile ovim desničarima da hoćeš da ih namestiš, da ih otmu, i došli su Kavalinijevi ljudi da te ubiju. Tako su i na sudu tvrdili. I da sam ja reagovao i da sam ih eliminisao sve. Ali to nije tačno. Šta je ova verzija koja govori da su oni zvonili i da su hteli da te ubiju? I da si ti rekao da sednu, da popiju kafu, da si otišao, uzeo kratež i počeo da pucaš po njima? Pa nije tačno. Oni nisu ubijeni, pre svega nisu ubijeni samo kratežom, oni su ubijeni iz drugog oružja. Nikad nije utvrđeno. Parafinska rukavica kod mene bila negativna, pre svega, jer... Posle pucnjave policija je upala 30 sekundi, znači da su bili spremni, znači da su znali šta će da se desi. Jer ti ako pošalješ nekog da uradi neku stvar, znači znaš šta će da se dogodi. I oni su tvrdili da sam ja uradio to. Ovde piše da si ti pozvao policiju i rekao: dođite, ja sam Petrović, ubio sam troje ljudi. A ko je ta budala da kaže to? Pa je ovde piše da si to ti. Pa papir trpi svašta. Papir trpi svašta. Ko je ta budala? Pa ja da... Kad se to desilo, meni je prva stvar što je bila da se obučem, jer ja sam bio samo u bademantilu, da se obučem i da nađem izlaz odatle, pa znam posle šta ću da radim. Bila je pucnjava, i to žestoka pucnjava. Ostalo je njih troje. Taj stan je imao tri izlaza. Jedan sa liftom si dolazi u stan. Ja nisam imao vremena da reagujem ništa. I sreće što sam ostao živ. Eksperti iz Wiesbadena su došli da svedoče. Utvrdili su. Ja imam analize sve ovde. Imam dokumentaciju 200 kilo ovde. Znači, parafinska rukavica negativna. Oružje s kojim su pojedine žrtve upucane, čak kroz jedan ulazan otvor prošla dva metka. To je skoro nemoguće. Onda su tvrdili da sam ja pucao iz oba oružja, znači iz kratježa i iz pištolja.
njihovo oružje nije nađeno, samo kod ove jedne žene je nađeno ispod nje oružje, a kod ovog je nađen samo jedan šaržer. Tu nešto nije u redu. Eksperti iz Wiesbadena su rekli, ovo jedna osoba ne može da uradi. Moguće je da neko nekog drži na nišanu, a ovaj drugi da puca. To da. Ili da dvoje pucaju. Ili čak troje da pucaju. A zašto si ti ubio svoju ženu, Jadranku Petković? Nije ona moja žena. Ja sam bio razveden. Ona je Šibenčanka, ali je Polaitalijanka. Iz Primoštana? Ma ne, to su gluposti. Ko je Jadranka Petković? Medicinska sestra. Kada si ti oženio se? U Milanu, u ambasadi. Ja sam se oženio 10 puta. Jer žene su bile izvor informacija. Ona je radila i kao model, radila je razne stvari. Ženio sam se i u Tajlandu, ženio sam se jedino ovde. Da, i ovde sam se ženio jedno. Ko je nju ubio tada? U pucanjevi je poginula i ona. Ja ne znam. Nikad nije utvrđeno da sam ja ubio te ljude. Nikad. Ipak ti si osuđena 2 doživotne robije da si pobio tada 3 ljudi. Ako sam osuđen na 2 doživotne robije, ja bi i dan danas bio tamo. Ja sam svo vreme, samo prve dve godine dok nije bilo završeno suđenje, su me stalno premestali iz zatvora u zatvor. Jer su se bojali da ću ili da budem eliminisan, ili da će da me oslobode. Da ćeš biti oslobođen ili će te neko ubiti? Da, da me neko ubije, ja se nisam plašio. Da će da me oslobode, Boga mi, bilo je najave. Ja sam više bio kući nego u zatvoru. Ti si osuđen na 2 doživotne robije i uglavnom si bio slobodnjak. U 6 ujutru se puštao iz zatvora i u 2 noći se morao vraćao. 2 noći sam se vraćao. I koliko godina tako? Ja sam 12 godina odležao, ali nisam svih 12 morao da idem tamo ovamo. Ja sam posle kući samo bio i nosio... Na nogicu? Da. Posle svega, šta se desilo to kobnog jutra u Luganu? 83. godine to. 82. Tajna služba je bila organizovala da se Cavallini kidnapuje i da se, pošto su već bili preterali sa ubistvima, i to nije išlo u korist italijanskoj, ne službi, ne partiji. Jer služba je bila partijska. Demohrištanska? Da. Ni jednima, ni drugima. I onda su išli eliminacijom jednog po jednog. I stvarno su eliminisali dosta ljudi. Ali ovog nisu hteli da eliminišu, pošto su hteli da imaju neke druge informacije od njega. I hteli su ga živog. I on se zvao Paket. Kodno ime Paket? Da, Paket. Treba da se... Paket prebaci iz Lugana u Italiju. Da, sve je bilo organizovano. Ako treba, oni su odustali. Italijanska država je odustala od te akcije. Da, ali paralelno ne. Paralelno je dalje htela, pošto su zdali, jer ja tu sumnjam da je paralelna služba uradila ono u Bolonji. Da je tajna služba kao i... sve velike akcije. Da bi napravila to zverstvo, da bi optužila nekoga i da bi nekog... Da, da. I da bi napravila u državi kao... Haos. Haos, kao što se i kod nas radilo, tako i ovde. Tako se i ovde desilo. Međutim, šta se desi? Ljudi koji su izginuli, znači ova žena i ovaj muškarac, oni su radili isto za tajnu službu, ali za Švajcarsku. I povremeno za Italijansku. Čak ova Gabriela Mantegazza, ona je radila možda i za Izraelsku. Jer je radila u jednoj izraelskoj banci, gde je bio kidnapovan vlasnik banke. Ali ja sumnjam to. Jer u isto vreme je imala kontakt i sa desničarima. Jer mi je to malo... Neofašisti i Mosad. Da. A možda i to i normalno. Sve je moguće. A možda i ubačen. Za ovog drugog, on je bio
odozdao iz Katanije. On je radio baš za švajcarsku obaveštajnu službu. On je bio kao običan radnik, nešto vozi tamo, vamo, šofer i šta ja znam. Ali ja sam ga znao iz viđenja. U Kavaliniju su rekli, kaže, vaš jugoslovenski prijatelj zaudara. Momak je truo voće u korpi jabuka. Mnogo zna i neće izdržati oštra saslušavanja. Posle toga Kavalini daje zadatak da tebe ubije. Kavalini nikad nije dao taj zadatak, to sam siguran, jer ja imam i kasnije informacije i posle suđenja i svega, jer on je uhapšen, ja sam već bio osuđen, on je uhapšen u Milanu, ga je izdao ga je lični telohranitelj. I tu su ga u jednom kafebaru uhvatili. Njega i još trojicu. Po čemu ti pamtiš to jutro? Ja sam se spremao sa njom, sa bivšom ženom, da idem za Južnu Ameriku. I imali smo već karte kupljene, sve spremno. Jer mi smo se bili razveli, ali iz drugih razloga. Nije što iz netrpeljivosti ili ovo ili ono. Još ona živa s tom? Da, u stanu kod mene. Mi smo došli da spavamo. Ja sam ranije ustao, tuširao se i pio ubade mantilu. Zvoni neko, pogledam ih dvoje. Šta će njih dvoje tu, znaš? Znaš ih? Znam ih. Da su desničari, da su... Znam ih oboje, a i znam informacije i druge. Šta? Dobro jutro, dobro jutro. Uđu, izvolite, kafa, piće. Tačno je to da su oni rekli. Kavalini želi da te vidi. Da me vidi. U momentu kad sam ja išao... Da im doneseš kafu. Da. Dok sam išao do kuhinje, u tom momentu je počela pucnja. I onda se nije znalo gde... Ko na koga puca? Ko na koga puca. Jesu oni pucali, jesu neki ušli da pucaju? To se nije znalo. Razumeš? Ja sam ostao nepovredan. Ja nikog nisam vidio. Vidio sam da je Jadranka pala, bila je još živa, da je Jadranka pala. Ova Gabriela je bila već gotova. Bio je salon, jedan stilski namještaj, to je bilo krvi svuda. Ja prva pomisao šta mi je bila da se obučem i da se izgubim. Otvorio sam se, imam jedan sat tu da uzmem dokumenta i počeo sam da se oblačem i u tom momentu je upala policija i rekla ne mrdaj, bit ćeš četvrti. Kako su oni mogli da znaju da je troje pogođenih? A ti si optužen da si ti otišao u kuhinju, uzeo kratež, uzeo pištolj i počeo da pucaš. I da si ti sve pobio te ljude. Kad bi toliko pucao čovek, jedan, jer bi parafinska rukavica bila negativna. Šta je pokazala parafinska rukavica? Negativna moja, a njihova je pozitivna. Da su pucali na tebe, a ne da si ti pucao na njih? Ma, niko nije pucao na mene niko nije pucao. Jer ja da je pucao na mene, bio bi ja mrtav ili ranjen. Kuhinja je 3 metra od salona. Normalno čovek kad počne negde pucnjavati, gleda da se skloni. Čim je prestalo, ja sam ušao da vidim rezultate, šta se izdešavalo. Kad je počeo pucnjavati? Kad ste otišli u kuhinju? Dok sam je išao u kuhinju. Oni tvrde da su našli prozor otvoren sa drugog sprata, niko nije lud da skoči. Da su našli da su neke ključeve našli ispod u travi, koji nisu bili ni od mog stana, ni od čega. Tako da ja o tome stvarno ništa nisam znao. Kad si ti njih video da oni dolaze kod tebe, si ti sanjao da su oni došli da tebe ubiju? Prepostavljao sam da nešto nije u redu. Kad kaže, oće Kavalini da te vidi, zašto Kavalini šalje dvoje ljudi, znaš, još naoruženih, kasnije se ispostavilo, to mi nije... Jesu oni vadili oružje na tebe? Ne, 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 ja to kažu novine i sudija, kaže da sam ja rekao da su oni, da je ovaj potegao za oružje i nije imao više vremena.
I da se ti onda puca. Da, to je njihova verzija. U presudi je pisalo da sam ih hladnokrvno pobio zato što su znali mnoge stvari, a i zato što su bili poslati da me ubiju. Bolje da ubiješ ti njih nego oni tebe. Da. Koliko je trajalo suđenje? 10 nedelja, ja mislim. Suđenje nije bilo u sudu, nego je posebna bunker, aula. Ti bi suđen u policiji, jer si toliko bio opasan da nisu smeli da te vode u sud. Ma to su za novine. Oni su postavili tu snajperiste, šta je znam, džakove sa peskom na ulazu, advokate su pretrisali i sudije. I sudije su pretresali? Da, obavezno. Ko će tu koga da ubije na suđe? Pa, to se nije znalo. A je tužilac bio Dick Martin? Ne, on je bio istražni sudija. Tebi je Dick Martin bio istražni sudija? U to vreme mi smo se bavili drugim stvarima. Bilo nam naređeno da uništimo Pan American u Milanu. Ti si optužen prethodno za pljačku Pan American? Da, ali ne samo za pljačku, nego Pan American je zbog toga zatvoren. Jer mi smo imali mrežu razrađenu, da su svi leteli besplatno, kogod je teo. Ili smo radili karte povratne, retur open, i naplaćivali smo... Šta si dali, lažne karte za Pan American? Ne, lažne, nego prave, ukradene kod Pan Americana. Vi ste krali karte za Pan American? Da, ljudi su krali za nas iz agencije, platiš Monti, izvadi 2-3 hiljade komada, on ima 10 hiljada komada tamo, izvadi od ozdo i dati. I posle optuži nekog drugog. I imali smo žene šifrante koje su znali sve šifre. Tada nisu postajali kompjuteri, tada su bili telefax, teleprinteri, i radi, nikad ne bi otkrili. Jesi uhapšen za tu pljačku Pan Amerike? Jesam, ali nije dokazan. Ja oslobođen. Tebe su zašto tu sudili? Da, za terorizam. A ja nemam veze sa terorizmom. Ja imam samo sa špionažom, političkom špionažom. Ove sam tužio zato što su upotrebili moje ime za Jägermeister. Kaže, Bevo Jägermeister, Pestarela Larga, Dej Medici, Dej Petrović. Medici Gualtiero je šef policije bio. U Luganu? U Luganu, kantonalne policije, pošto za ceo kanton. I on je... Isto radio za italijansku službu i za svoju, a možda još za neku. I ovde kaže, pijem Jägermeister da bi se odbranio od Petrovića i od... Medici. Da. Pijačenca je on, je bio jedan financijer, on povezuje mene sa njim zato što i Cavallini je tu povezan. Evo šta kaže. Kaže, il super ricercato, super traženi. Kaže, ima mnogo njih koji ga štite. Kaže, u kanton Ticinu i Italiji. Ko je Pijačenca? Pijačenca je jedan finansijer koji je imao Casa Ambrosiano. Ta banka je najjača banka bila u... To je Vatikanska banka. Vatikanska banka. Šef te banke je indirektno bio kardinal Marcinkus. A direktor je bio Roberto Calvi? Roberto Calvi, koji je nađen u Londonu ispod mosta. Ispod mosta Male braće, i da su ga masoni ubili. Oni su to pripisali desničarima i terorističkoj organizaciji, i da je, kad je nađen ispod mosta obešen, imao dve cigle u džepu, i akcije na donosioca za 250 milijardi. Akcije sa nominativom se znaju šta su. Na donosioca neko da mu stavi, ili kad su ga već ubili, da bi odneli to. To je nelogično. To su njegovi ubili. Jer Vatikan je mnogo moćan. Tad je u Italiji izbila afera Vatikanske banke. Ogromna sredstva su proneverena. Govorilo se da su te pare uložene u rušenje komunizma u Poljskoj. Tačno je. A da su za to optuženi
masonska loža P2, Lično Đeli. Lično Đeli je morao njega su oslobodili. Šta, jesu ga sudili u Italiji? Nisu. Sudili ga i šta? Bio sam kod njega u Arecu, u njegove da. Vili Vanda. I, pa u toj vili je nađeno zlato. Kopali su oni to, našli su kad su ga uhapsili, našli su zlato tu u vili. To je zlato kralja Petra, kraljevine Jugoslavije, koje pa je Lično Đeli iz Crne Gore uzeo kao guverner grada Kotora i prebacio vozom u Italiju to zlato. Nešto su vratili Titu, a nešto su uzeli za svoje potrebe. Vatikan. Otkud ti u toj priči? Lugano je centar za sve. Za šverc, za sve muljatore koje postoji, za transakcije. Lugano je, na primjer, centar i dan danas za šverc cigareta. I odvija se baš tamo gde sam živao ja, je jedan hotel Admiral i hotel Eden, to je na samom jezeru, jer šverc na papiru nije zabranjen. Znači, ako ja dođem i kažem, izvolite, kupujem 10 kontejnera Marlboro, evo pare na konto, ja sam kupio, ali na papiru, nije uzeto iz Švajcarske, nije iz... Lugano je centar bio i za te socijalističke biznismene iz Jugoslavije. Za sve. Tu su bili Vojko Sandrić iz Zine, tu je bio Sandi Grubelić koji je bio u jednoj velikoj aferi. Bili su razni ljudi koji su imali vezi sa... Bili su direktori, za vreme rata, direktori raznih muzeja iz Novog Sada, koji su pokrali sve živo, pa su se tamo falili kako su oni kolekcionari. Tako. Bilo je svega. Svega. A otkud ti je pričao sa Đelijem, sa raznim mutnim tipovima tog doba, Branka Ambrozijana, Marcinkus, Roberto Kalis, Indona? Otkud ti... Sa Indonom nema veze. Jesi znao ti Roberta Kalis? Roberto Kalis dolazi u Lugano. Banke su Lugano. Od Kjasa... Do Ciriha su samo banke. Nema drugo ništa. U Lugano nema ništa, nema industrije, nema ništa. Ali ja sam njega znao preko generala Santovita više. Jer i general Santovito je bio mason. Ne bi oni mogli da prosperiraju ni jedan da nisu bili masoni. Ovo je bio grand maestro Roberto Calvi. Đeli je superiore. Lično Đeli je fantastična biografija. Najmlađi italijanski borac na strani generala Franka u Španskom građanskom ratu, italijanski vojnik, podoficir u Kotoru, posle rata beži u Latinsku Ameriku, ima veze s komunistima, dovodi kao mason Perona na vlast u Argentini. To je samo maska. Da je sa komunistima imao, da je podržavao komuniste. On nikad nije volio komuniste, jer masoni ne mogu da povijek. Budemo iskreni. Te dve stvari se kose. Lugano je centar bio, ja sam živeo u jednom delu, to je Paradizo, se zove tako Lungo Lago. Svi viđeni su se sastajali tu, nisi mogao da ih ne upoznaš i da ih ne vidiš. Od glumaca, vozača Formule 1, jer su se tu kontrati potpisivali i transakcije radile, fudbalera do raznih muljatora. Evo, da ti kažem samo jednu stvar. Ko je trebao da bude predsjednik Kosova? Bukoš. Ne, neko ko je živio u Luganu. Bežet Pacoli. Bežet Pacoli. Jesi ti znao Bežet Pacoli? Bežet Pacoli kao ja i ti. Što pričamo svaki dan, on je dolazio, Milica Kragujevčanka je držala najlepši lokal na jezeru i svi smo dolazili tu. Bežet Pacoli je dolazio. Mabetex je bio preko puta moje kuće, zgrada, i taj put izlazi tačno na autostradu. On je svaki dan dolazio tu, pio kafu tu. On je bio običan konobar kad je došao u Švajcarsku. Pre toga je bio Titov gardista. Da. Pare je napravio sa Jelcinom. Nataša je dolazila tu kod njega u Mabetex, Mabetex 1, pošto ima Mabetex 1 i Mabetex 2. Mabetex 2 je gore na drugoj strani Lugana. Jedan brat njegov, taj jedino dobar, taj što živi u Monte Carlo, ovaj mlađi, on je katastrofa. I
Što se mene tiče, ja sam ulazio i te albanske lokale, nikad se nisam plašio, nisam, zato što su me poštovali. On je svakog poštovao, njega su bili spremni i da maknu, ali on je u to vreme trebao da bude, još za vreme Miloševića, da bude postavljen za predsednika Kosova. Pa on je došao u Beograd zajedno sa svojom tadašnjom ženom Anom Oksom, primio ga je Slobodan Milošević i on je Miloševića pitao da mu proda Kosovo, nudio mu je ko zna koliko milijardi. Milošević nije pristao na to. Ne, to su gluposti. Ko je to rekao? Miloševićevi ljudi. Ma dobro, Miloševićevi ljudi. Pa ja sam znao Pacoli. Ja. Gledaj, Pacoli, ti znaš koliki je Pacoli. On je stvarno samo sa Rusima napravio pare. Kod njega su radili. Pilot Bosanac Srbin. Imao dva aviona, turbojeta, i bili su u Anju na aerodromu. Znači, sekretarice su mu bile Hrvatice i jedna Albanka. Jer on mi je bio tu na domak, na dohvat ruke. Znam svaki pokret koji su radili, ga vidim ga iz kuće, s prozora, s terase. Pa jesi ti lično poznao si? Pa da. Evo, a kad ga budeš nekad sreo, pitaj ga. A da li on je možda radio sa UDBA-om? Pa on možda i jeste. Možda i jeste, jer njega nisu dirali tamo i preko njega su se završavale mnoge stvari. Vidio sam da, na primjer, ja sam tamo bio, posle izdržane kazne sam bio 5 godina bez ikakvih dokumenta, mene niko nije dirao u Švajcarskoj. Ja sam 3 puta vraćan sa ovog aerodroma iz Beograda, sam vraćan u Švajcarsku bez ikakvih dokumenta. Zovem advokata i kažem, slušaj, ovi su me vratili. Što te vraćaju? Rekli su mi, kaže, ti si pod Slovenijom, idi za Sloveniju. Jer ja sam praktično rezident u Portorožu. Iako si rođen u Nišu. Iako sam rođen u Nišu, ako imam državljanstvo, sve. Ja nikako nisam mogao da uđem. Vratili su me. Još sam putao, tad kad su me vraćali, bio knez i Karleuša i šta znam, išli na Tezgu. 3 puta me vraćaju. I onda mi je dosadilo. I onda sam zvao gore u Bijeljinu i odozgo mi poslali ličnu kartu i pasoš bosanski i s njim sam i došao u Srbiju.